Dobar dan vam svima. Želim zbog Kapali Štricka na YouTube, na Facebook, na Instagram, na TikTok. Ako možete lajkati, preplatiti se, gledali na rao, pretplate džabe. Imate moju majicu u poruku, imate više boja majice. Znači, sve, imate sve brojeva. Imate šalice po 100 kuna, maske po 100 kuna, bilo koje prozirne maske imate za sve mobitele. I samo bih najavio da bi molio sve ljude koji me poznaju sve, da me ne zoveju da im sredi neke trave ili takve neke stvari. Ja se ne bavim kriminalom, nisam se nikad bavio. Jesam radio, bavio sam se nešto da bi imao za okolinu, da imamo za jest i pit, ali mako sam se već 2 godine, ja ne pušim travu već 2 godine skoro i ne bi htio da mi više zove ljudi da im sredim robu i to, ja se kunem u svoje, da mi umriju. Taj dio više da nekome sredim, aj mi sredi za Joey ili nešto, ovo nikad više u mom životu, nikom. Neki ljudi to znaju, zapamte, jer sam to rekao, mi da me ljudi zove, ja bi javno se kunem. Kunem mi se, ovo, svi da mi umrem, nikad više jednu sjemenku neću trgovati. Kriminal je za mene gotova priča. Znači, kriminal ne postoji više u mom životu. Ništa od kriminala, trgovanje bicikle, trgovanje neke ovo, ništa kriminalno više ne zanima. To je moja prošlost, ja idem u budućnost. Idem za bolje sutra, za bolje sebe, bolje drugih. Kako ću, tako ću, nije bitno. Možda sam se odrekao, primjer, svaki dan sam imao 100 eura, tak nešto, ali nije bitno. Nema veze. Sve što sam radio, svi me znaju da bi širom pojam ljudi pomagao za jest, da bi imali za popit i tako širom. Ja zato nemam ni auta, ni para, ni ništa. Ja sam jedini krenuo od nula. Već 2 godine radim, od nula sam krenuo i ne žalim se. Sve sam prošao u životu. I nije mi žao ni diska što više ne idem već godinu dana kako imam YouTube u diska. Nije mi ne pušim travu već 2 godine, nije me žao ničega, prošao sam sve u životu i nije me žao, ne bi taj život tio da živi niko, ali eto ja molim, ja kunem se javno, kunem i u opisu ćete ima za koju ženu radimo donacije, znači možda imat ćete i video sve, kunem se, svi da mi umri, nikad više za mene kriminal, za mene kriminal više ne postoji, ni jedna kriminalna više priča za mene ne postoji, javno vi kaže, za mene je kriminal mrtva stvar. I molio bi ljude da mi ne zoveju, pa znam da mi možeš srediti 50 grama, ovo, ono, ne mogu. Ja sam rekao da ne mogu, ja neću i ja to neću raditi više. Pa možeš, ma ništa, ne mogu, ne mogu. Zapamtite mi što kad čovjek kaže ne može i gotovo. Znači, ja garantiram javno i pre sve ljude kažem. Kriminalna priča, kriminalne stvari, nikad više. Ne veze što ja sve znam. Nema više kriminala za moj život. I hvala vam svima, želim od srca, znači molio bi da me ljudi takve stvari ne pitaju. Ja sam se makao od sve tih stvari, od droge, kriminal i tako sve, da radim na YouTube, da bi radio druga dijela, da bi radio onako sam živio prije YouTube-a, sam radio isto kako bi pomagao ljudima i sad na YouTube-u pomažem ljudima i tako ovako, kako kreneš, isto radim dobra dijela. I radim. Znači, u ono vrijeme sam bio Robin Hood, danas sam isto Robin Hood. Pomažem na svakak način, ne želim, ne volim više taj život i molio bi da me ljudi izbjegavaju s takvim stvarima da me ne pitaju. Družit se možemo svak, ja poštivam svakog čovjeka. Svako nek radi šta hoće sa svoj život. Ali moj život da me ne pitate. Kriminal, aj možeš ti to, možemo, ne mogu ništa. Mrtav kriminal za mene, ne postoji više, ja se kunem javno, da mi umre cijela porodica. Ni jedna sjemenka. Ni jedan ničeg grama, ni jednog, ni jedan više gram, ničeg. Znači, za mene je kriminal gotovo. I već godinu nešto dana. Ne bi onda palio 7 kila trave na YouTube da bi me zanimao kriminal. Ne zanima me. Ne zanima me ništa, gotovo, riješio sam. Hvala svima od srca i molio bi vas, mogu se družiti sa svakim i svašta, to nije moje, to je druga priča, a kriminal za mene više ne postoji. Eto, hvala puno, mislim da želim od srca.